Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas, kao što je danas, ćemo imati otvaranje. Tu je clan chest, legendary chest, medical chest, giant chest i free chestovi. Nisam mogao da sakupim za kraju, nisam imao vremena, ali ljudi, uglavnom ovo će po mom mišljenju biti ogromno otvaranje. Pa da započnemo od free chestova. Elitne, to su dobre karte, tako, nešto posebno. I vreme je da počnemo od Giant Chesta. 670 golda. Royal Gianti, minioni. Opa, mini petnju mogu na sljedeći level. Uglavnom ovdje vidite sve što sam dobio iz Giant Chesta. Opa, odmah da upgradeujem, pošto koristim u deku, level 7. Sad nam je, opa, 9 je level, to, napokon. Pa evo, mini peka level 7, elitne level 9, zap level 9, već i tako. Uglavnom, iz medical chesta bi iskreno želeo da dobijem skeleton army. Dobro, nije legendary, ali od epic. Pa hajde da počnemo. 960 golda. Spear Goblin. Mortar. Šta je više s Royal Giantom? Knight. Hog Rider. I ovo. I Giant Skeleton, dobro. Ajmo sad da otvorimo clan chest i da vidimo. 1620 golda, kao i obično. Bomb Tower, raketa, Valkyria, Ice Golem, klon, munja i 240 Barbarian. Dobro, vreme je da započnemo na ozbiljniju stvar, a to je legendarni chest. U njemu se iskreno nadam elektru ili mineru da skupim gold za drugi level, mada ne bih baš želao. Ili miner ili graveyard. Uglavnom, bilo koju novu legiju da dobijem, super je, tako da 3, 4, sad. Idemo, koja je to? Koja? Nightwitch! Dobio sam Nightwitch, ljudi. Znači, ovo je stvarno nevjerojatno. Evo je ovdje Nightwitch, ne vjerujem, nisam baš, inače ovo je u shopu, ali ne mogu da kupim, nema veze. Uglavnom, ne znam šta da kažem, stvarno iznenađen sam, nisam baš uopšte, nikad nisam očekivao da ću dobiti, mislio sam da ću onako posljednju, dobio sam na 3. Tako da, wow, samo to imam da kažem. Ne znam, iskreno mislio sam da ću da dobijem epic, pa ajde mi da odigramo dotle jedan fast fight. Lik ima Lambera. Savjetujte mi neke dekove sa Nightwitch. Hoću da malo počnem da je koristim. Dobro. Dobro, moj lik nije AFK. Inače, ljudi, otkrio sam da ja više snimam kad počne škola nego dok nema škole. Ne znam što, ali nekako. Ovo loše, napravio se push. Moj lik ne igra, nije fair. Dobro, samo menja kart. Stvarno liče. Ja ne znam kako se branim od ovog, imam napadačke karte samo. Znači, stvarno treba mi neki deck s Nightwitch. Baš bi mi dobro došao neki onako napredniji deck, što se kaže. I pada nama tower, pošto nemamo da se branimo. Što napadaš? Ja mrzim kad igram s noobinama. Dobro, jest da sam i ja noobina, ali dobio sam 3. legendarnu, tako da niko ne sme ništa da mi kaže. Jel to jasno, to da se zna.
Nemam se, smijete sve da mi kažete oni koji imaju po 100 legendarnih. Blago njima, pravo da kažem. Zep. Čovječ. Ne sačeka ni podršku. Propao nam puš načisto. Jer nije čekao podršku. Eto ljudi vidite, kad se ne čeka podrška, to se desi. Uvek. Elita će... I Goblin Barrel. Što se kaže. Ništa od tog zapa. Pa mislim da mi padamo. Jer nema eliksira. Mislim... Da, nema eliksira. Evo ti zap. Dobro, we survived. But nećemo survivamo. Ne, bitno glavno važno da sam dobio novu leđi. Night Witch. Stvarno super legendarna, nisam očekivao. Šta da requestam? Aj, na ovome ću da započnem da pravim novi deck. Uglavnom, to će biti Night Witch. Čuo sam da je Night Witch golem odličan push. I još klon... samo da vam kažem, najčudnije mi je što niko mi nije poželio da dobijem Night Witch. Bukvalno neki su mi čak poželili da dobijem opet taj Wizarda zato što ne volim ga uopšte. I tako. Pa uglavnom dalje će da bude... Ajde Bats. Bats, Tornado, koliko košta sve to da upgradeam? Ajde ovo. Bats upgradeovane na 8. level, super. Dalje ubacit ću Mega Miniona. Znači vi mi savjetujete kako da promenim deck. Musketarka. Nemam veliki level. Skupljat ću je. I uzet ću... uzet ću neku malo jeftiniju kartu. Da tražim da li se ovo snima. Da, snima se. Aj, uzet ću... Ne, imam bolje. Aj, Spirit. Ovo za sad neki onako deck. Pa hajde, sad ćemo da requestamo onda. Samo da pogledam opet deck, ne znam ko oni imaju na pamet. Requestat ću Mega Miniona. Da zaboravim malo. YouTube. Tako. Pa... Ajmo sad da počnemo sljedeći battle. Ovo je inače bilo ogromno otvaranje, čudi me što sam dobio samo... Dobro, ne čudi me, logično. Opa. Leki valjda... Opa. Opa, Bats, Tornado, monite... Ne. Nemam baš najbolje da koristim Tornado, ali... Nije važno. Pravo da kažem, nije važno u odnosu... Na drugu stranu ne boj se imam musketarku. I Spiritam. Za to već nema odbrane. Dobro, ti imaš. Aha, pričam slikom kao da je ovdje, kao da je samo u klipu. Dobro, dobar damage. Mislim, jesam mali, ali... Bacit ćemo golema. Loše.
Neću da bacam klon, džabe. Ovo i ovo. Neki mali puš. Ovdje musketarka. Dobro. Pogledajte sad ovo. Vop, a daj. Da nije bilo... To. Ne, kako? Kako, nek mi neko objasni. Nije fair. Život nije fair, ali... Nije fair. Savjetujte mi kako da pravim dek, pošto vidim da ne umem baš da ga koristim. Znao sam, znači... Čim ima... Dobro... Mi se više branimo na ovu stranu nego na... Srušiš nam tower. Da je ovdje da iskoristim tornado. Da nam makar... Ja ne verujem. Ljudi, znači ja stvarno ne verujem. Dobro je, evo ga Ice Spirit, skače. Da li je još nisu ubili? Baci Wizarda, bravo. Spremamo se za... Ne. Neće valjda. Hoćemo onda. Evo tu golem kao kraj. Evo klon, ne znam što. Samo da puknu. Loše odigran battle, ali baš mi se sviđa. Gotovo zato što ima klon i golem. Znači to je neki jak push. Dosta jak. Pa ljudi... Niko nije. Uglavnom, pozdravit ću one koji su najbolji bili u čestu. Pozdrav za Clash Kralj, Pavle, Pero i sve ostale u klanu. Evo sad ćete da vidite koji su učestvovali. Ja sam malo učestvovao. Ali bio sam makar boljih od ovih koji nisu učestvovali. Nego ljudi, ajde imate još 5 mjesta da napunimo klan do kraja. Da naš glavni lik bude veoma zadovoljan. Mada ne prihvata se da neko bude AFK u klanu. Tako evo sad ću da nađem glavnog. Gdje je? Samo... Ovo je najgore. Mislim da čak niko nije. Da je glavni izašao. I da mu posle nisu vratili tu titulu jer nisu mogli. Uglavnom... Ljudi nego... Pošto mislim da će zahvaljujući ovom klipu da zaradim makar da dođem do dođemo do 25 subova. Šaljite na akaunt koji ću vam ostaviti dole u opisu. Da, prvi put ja nešto ostavljam u opisu. Divno čudo, ali... Uglavnom, ostavit ću vam u opisu link, tamo gdje treba uglavnom da nam šaljete pitanja za Q&A. Pa ću uskoro da odgovaram na njih. Možete i za člana još jednog, znate ga već, Assassinus.RB. Možete da odgovarate, da pitate u stvari za njega, najvjerojatnije će on biti preko Vibera. Pa šta još da kažem, uglavnom također ću ostaviti program s kojim snimam dole u opisu, pa to je bilo to od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem, pozdrav, ćao! Samo sekund.